Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Upravo smo isključili live na Instagramu. Ko je pratio, videli ste da je bilo žestoka rasprava o pikavcima i Wikiju. O tome ćemo pričati. Ali pričat ćemo i obećani video Draga Saveta, da odgovorimo barem na neka pitanja. Da se vidimo bolje, vidimo se odlično. Duki je moj sad u dobrom raspoloženju, nismo više toliko mrtvi kao što smo bili. I vreme je da počnemo konačno naš video posle jako dugo vremena. Da li muškarci vole kad im žena kaže da joj se dopada? Kako ne voli? Pa kome to ne prije? Ali vidi, razmišljala sam malo na tu temu. Onda se izgubi ono što neki muškarci vole onako da love, da ima tu neke misterioznosti. Ti odmah sve daš na tacni. Nije baš toliko i dobro, jel da? Ipak mora da postoji malo neke igre da bi se neko zagreo za tebe, nego direktno da kažeš, e, ti se meni dopadaš. Iako jeste tu suština kao, e, iznela sam ti, to je super, ali opet... Zavisi u kom segmentu priče se to dešava. Znaš, ako se u toku priče ti, ako muškarac, to dobije kao nagradu posle nekog, ono... Muk je neki. Nekog prilaza, nekog cimanja, nekog, pa dobiješ to, pa ti onda to bude... Top, ali sad, ja ne znam koja žena, sad ti stojiš ovako i niješ čega ti priđe, kaže, e, ćao, sviđaš mi se. Pa dobro, ali ako je žena ta, verovatno, inicijator. Vidi, da se razumemo, ja sam uvek za onaj staromodniji malo metod... Da muškarac sve. Postavljanje odnosa muškarca žena je da muškarac bude taj koji će da priđe i da napravi taj prvi korak. Da, jasno. Možeš malo da ga gurneš na rejvžurci, ali... Ovo, malo izlomiš kosti, ali... ali ostani na tome. Ali ostalo sve na konu, uradi. Ali ne, šališ poruku. Da, ne šališ poruku ili piće. Nisi mu rekla da ti se sviđa, nego sam mu izlomila pičku. Pred svim ljudima. Izmestila mu mošti, ona. I onda je valjda, kad se probudio, iz kome je skapirala da mu se sviđaš. I tehnički ti nisi napravila prvi korak. Ne, ništa. Naravno. Idemo dalje. Nadam se da smo ti malo pomogli. Zašto je sve super kada se dopisujemo, a kad se vidimo, on nije zainteresovan? Glumato. Da, i ja mislim. Nije više od toga. Mislim da to muškarci dosta rade. E, sad, ako se niste videli, a samo ste se dopisivali, a ti se pojavila kao štrokondža. Na mestu gde je on, e onda... Slike toliko da ono, nisu ti oči plave nego braune, onda jebi ga. To je neka druga priča. Zašto se muškarcima ne sviđa žena koja zna da pije i ne napije se? E, nisam imala takav slučaj. Da nekome sad kao posebno smeta. Alkohol. Ali ima sigurno muškaraca kome to kao smeta. Mislim, kapiram, svima smeta ne samo žena kad se napije, nego i muškarac, pa kad je nekontrolisan i sve to, ali... A sad da smeta, ako žena ume da pije, pa to nisam... Ja to priliku čujem sad u životu. Oh, imamo jednu začkoljicu. Sviđa mi se najbolji drug mog bivšeg dečka. Idemo. Now we're talking. Baš je zeznuta. Ali što je najgore, toliko ima tih situacija kada drug i bivša devojka i to tako nešto završe da... Ili čak dok su i dalje u vezi, baš ima jezivih situacija. Ali ovo, ako je taj drug odan drug, mislim da ti tu nema šta da radiš. I malo je bez veze. Ne znam uopšte kako bi te sad posavjetovali. Mi smo baš veliki protivnici toga. Pa nezgod, svakako. Mislim, treba neko drugo da preskočiš. I da preskočiš... Ili je to ona priča kad ti se posle... Znaš, ono, posle duže veze, uvek ti je tu neko, ono, ko ti je... Ko ti se nađe tu. U neposrednoj blizini, pa ti taj bude, ono... Da, i sve zavisi od tih okolnosti, da li je duga veza, da li je kratka veza, da li si ti tog nekog upoznala preko tog druga, da je taj neko i tvoj drug, mislim, hiljadu nekih stvari. Ali uglavnom ne, mi baš nismo za to. Kad oženjen muškarac kaže ljubavnici da je voli, šta mislite o devojkama koje su u vezama sa oženjenim muškarcima? U vezi sa ženjenim muškarcima. Evo ti tvoje pitanje, osnovna škola, dragi bravo, ljubomoran dečko, pa ubi se. Aj sad odgovori na jedno konkretno pitanje. Devojko, ono što si ti čitala prvi put, kad smo krenuli da snijemo Draga Saveta, su bila pitanja na nivou trećeg razreda osnovne škole. Dobro, ima i toga i to moramo da ispoštamo. Ne znamo koje su nam mladi uzrasti.
koji nas prate. Ovo su već neka druga pitanja. Ajde, odgovori sad oženjenim muškarcu. Pa kako? To je idiotska priča, totalno. Kako možeš budeš u vezi, a oženjen si? Po koliko ima takvih slučaja? Pa ima li to, mislim, nije uopšte za priču, nije uopšte za produbljivanje te teme, mislim, to su eksperimenti. Evo još jedno pitanje na tu temu. Kakav je stav prema preljubniku i ljubavniku? Koga možete da razumete, a koga da osudite? Te su to pitanje bilo malo. Tu... Ti čitala ona? Pa ima i toga. Ti čitala, bravo. Ima i toga, ajde odgovori. Kakav nam je stav prema preljubniku i kakav nam je stav prema ljubavniku? Ja tako? Da. A koja je razlika? Koga možete da razumete, a koga da osudite? Pa ljubavnika ja ne mogu da osudim. Mislim, ljubavnika koje solo... Pa ljubavnik je ljubavnik. Ono šta? Preljubnik je tu neko ko ima nekog. Pa. I ko ne poštuje tog nekoga, ljubavnik. Nisam ne možeš da osudiš nikoga, pazi, ti nikad ne znaš kakve pozadine priče. Znaš, ja uvek polazim od toga da do toga ne bi došlo da je sve, kad je sve okej, okay, u odnosu dvoje ljudi. Jedino, ma ne, ni tad nije, bre. Do takih situacija gotovo da ne dođe. Kad je sve okej. Okay, dobro, ali imaš muškaraca koji su kompleksaši, pričali smo ti ja pre neki dan. Jesu, koji, ali kad je to sve je pokazatelj, savršen... ali ne, vidi, svi smo ljudi na kraju. Znači, i tu je opet nešto, nije kako treba. Nemaš ti kad se čovjek, kad se zaljubi muškarac, bre, to je zaokružena pažnja. Pa dobro, on neće biti večno ukupira. Zaljubljen, jebi ga sad i ti jebat. Pa nećeš biti 10 godina sa nekim i 10 godina sve vreme biti zaljubljen kao prvi put kad si ga upoznao. A što? Pa što? Zato što je to život. To se zove život. Stvarni problemi, stvarni ovo. Rodiš decu malo usmereno i na tu decu i prosto ne možeš da budeš ko prvi put kad tek upoznaješ nekog pa ti je sve interesantno. Ne možeš, ne kažem. Ali i šta sad to znači? Zato što neko nije zaljubljen, ajde da idem da budem preljubnik. Ne, nego ne mora da se izgubi taj neki... to neko osjećanje koje se rodilo prema nekom. Ne znam da li me kapiraš. Ne. Pojasni, mislim da te neće ni oni skupirati. Pa vidi, ako ja tebe poštujem, pre dobro. Svega. Dobro. Znači, ako tu ljubav još uvijek neki postoji. Dobro. Mislim, mene ljubav znači neko uzemno poštovanje. Ako ja tebe poštujem, ja tebe nikad neću staviti u tu situaciju. Da, ali jako je malo tih koji poštuju na takav način kao... Vidi, ja pričam onih malo. Dobro. Onih malo. Realno. Ja pričam o tih malo. E sad, vidi, ako je to fiziološka potreba, da to nema veze sa mojim odnosom prema tebi. Ja kad bi to uradio, to bi bilo spaljeno do DNK. To što bi se desilo. Kako misliš? Pa ne bi te nikad doveo u situaciju da ti budeš na bilo koji način ugrožen. Mm-hmm. Nikad. Što znači da bi ti možda to uradio? A možda i ja sam. Dragi. Eto kako bezbolno možeš kroz prevaru da preletiš. Vidim podrešnjaki. Ko Sharp Ace. Da li mi žene postižemo išta zvocanjem kod muškarca? Pa postižu. Pa zavisi. Imaš neke muškarce kojima moraš da zvocaš, koji su kao deca i prosto ti moraš da se postaviš prema njima kao da si im majka. Realno. Ima dosta tih muškaraca koji to vole. Pa pazi. Da upravljaš, da kontrolišeš, da zvocaš. Dosta, dosta muškaraca koji su po mentalnim ustanovama. Znaš, imaš svakakve likove. Pa dobro, ajde, jel postiže se nešto zvocanjem? Pa, kod normalnog muškarca zvocanjem ne. Dobro, a kod muškaraca? Razgovorom, pričom, možda da. Ali suština da se niko nikad neće promeniti. Dobro, ali ako ukažeš... Ljudi se ne menjaju. Dobro, karakter se ne menja, ali ako ukažeš na neke greške, tipa ti ostavljaš svuda čarape po kući i ako ti ja kažem, zvocam ti svaki dan, nemoj to da ostavljaš, možda ti u nekom trenutku stvarno i počneš da stavljaš čarape u korpu za veš. Pa da, ali ako si me ti upoznala kao neko ko ostavlja čarape po kući. Ne, svi vi pokažete pravo lice tek kad oženite i krenete da živite s nekim. Duše. Stane. Ako si ti mene upoznala kao čovjeka koji ostavlja čarape po kući i sad ti meni kreneš da kenjiš, jel?
I ja krenem da sklanjam te čarape. Ja ću tebe prije ili kasnije... Mrzati zbog toga više, što... Neću te, pa vidi, neki odboj će se roditi u čovjeku. Zato pa dobro, ti... ali ti onda ne razmišljaš tako ni o meni. Možda se meni odboj napravi baš zbog toga što ja moram da skupljam tvoje čarape koje nije moja obaveza. Ali to nije suština priče. Suština je priče da onda ti i ja nismo jedno za drugo. Zato što ne ideš da skupiš čarape. Pa između ostalog. Šta je tu smešno? Pa smešno. Što? Zato što mislim da takve neke stvari ipak neko može da napravi ustupak. I da... Pa čekaj, evo ti ovo. Dobro, to je sad banalan primjer. Ostavljanje čarapa je navika, nije to sad moj karakterni... Dobro, ali recimo kad budeš živeo sam, ti ćeš morati te čarape sam da sklanjaš. Znači šta ti je teško onda da uradiš to... Jeste, imao si ti čistačicu. Pa ima, ajmo sklanjala. Ajmo dalje, ovo ćemo se poslati. Sumnjam da mi se muž zaljubio drugu, pritom imamo malu bebu. Šta da radim? Gde su ta pitanja? Da, ajde sad opet. Možda su to i tvoji hormoni. Evo, zna Dušan kako sam se ja ponašala prvih par meseci od porođaja. Bila sam jako... Ježivo. Od svega sam pravila priču, iako ja nisam taj tip, on vrlo dobro zna. Jezio. Sve mi je smetalo, stalno sam se svađala, užasno sam bila plačljiva, užasno sam bila emotivna, sve me pogađalo. Prosto, sačekaj malo da se prašina slegne i da vidiš da li su to zaista tvoji pravi osjećaji u vezi sa tim, ili prosto zbog svega, ipak kad dođe dete, malo je drugačija priča i mnogo smo umorni i nenaspavani, i pogotovo kod žena, kažem ti, rade hormoni, da možda ti se čini da neke stvari koje nikad ne bi primećivala sad daješ na značaju i povezuješ u svojoj glavi priču. Ja bih složio. Sačekaj malo, to je naš savjet. Kako da održavate vezu ako su vam rasporedi takvi da se jedva viđate? A, pa sad jebika. Nikako. To je baš teško. To je mnogo zajedno. Olakšanje je kad živiš sa nekim, pa opet nekako na kraju dana s nekim legneš u zajednički krevet, pa ako je takav period da se ne viđate, prosto eto, barem imate to nešto vaše uveče. Ma zajebano to bre, pa ne, kako možeš da se ne viđaš s nekim i da funkcionišeš zajedno? Normalno? To je nemoguće, pogledaj meni poručaj. Ne, meni nešto se s očima dešava, kao da mi se ukrštaju. To je mnogo dobro. Da se ne vidiš s nekima, da budeš... Tu mora da postoji velika količina... Bez kontakta, bez komunikacije, bez... Velika količina svađe, razumevanja bez bilo čega, ne, jedno za drugu, ili možda da radite isti posao pa nekako se razumete na tom nivou. A jeste, kako ne znam. Da li je blagi flert dozvoljen u braku? Jeste. Što ne bi? Pa mislim, kad si s nekim toliko dugo zajedno, zašto... Pa mislim, blagi flert. Aj sad. Pa... Mislim, blagi flert je, sedneš s nekim, pričaš, komuniciraš malo. Pa to onda tako on to radi na svakodnevnom nivou i predavno. Ja to stalno ne. Pa majke mi. Ako na to misli, a ovako... Ali ne na uvredljiv način. Da se ti osjetiš nešto. Da, možda ne. Pa ja tako si me upoznala. Mislim da je to okej. Okay. Jer prosto ako s nekim planiraš ceo život, što da ne? Mislim, to je taj trenutak kad ćeš se ti osjetiti lepo i eto. I ako se završi samo na tome, to je sasvim okej. Okay. Ne znam. A nikad se najčešće ne završi. Uvek ide nešto. Uvek to ode dalje, ali dobro. Bitno je da ne pređe tu neku granicu mrzi. Da li je gledanje filmova za odrasle zajedno sa partnerom okej? Okay? Jeste. I čak mislim i da je preporučljivo. Što nije preporučljivo. Da prosto nije. Znate šta volite, koje su vam fantazije, da se nađete na nekom istom nivou i da se ispunjavate jedno drugom želje. Zaljubljen u oženjenog čoveka toliko da me niko drugi ne zanima. Mislim da on osjeća isto šta da radi. A oženjen čovek? Da, izađi. Mislim, skloni se od te priče. Ima toliko single muškaraca i lepih muškaraca danas da... A su braku privlačeni i njegovati. Pa
pa zato što su zabranjeni, zato što moraš da se kriješ, da se muvaš, da ovo, da ono. I mislim da u stvari, ajde sad ću pričati u ime žena, da je više to kod nas, zato što ti nešto moraš da osveš, da se boriš da nešto bude tvoje. I onda taj put borbe je u stvari najslađi. Pa bukvalno. Tako da verovatno to ono što privlači ljude kod zauzetih, oženjenih, kako god. I ovo je veliki problem. Imamo bebu, 3 mjeseca. On je otišao na treće putovanje sa društvom. Sama je čuvam 24h, on se luftira. Nismo venčani, nije me zaprosio jer ima jedan brak iza sebe i kao ne veruje više u papir. Ne znam šta da mislim, zašto mene i bebu ne povede na put. Nemam ništa protiv da se druži, izlazi iz prda, ali što je mnogo, mnogo je. Polako mi puca film, hoću da vidim da mu je bitnija porodica od društva. Koliko gadna situacija. Da. Šta sad ti tu nekome kažeš? Čini mi se da je on i dalje klinac. I dosta, koliko god, nezavisno što on... I pored toga što ima 58 godina? Nezavisno koliko on godine ima, neki muškarci jednostavno ne odrastu ili im treba mnogo više vremena da odrastu. I, ili prosto ima muškaraca kojima će uvek biti društvo bitnije od porodice. Jednostavno takvi su im prioriteti, ali to si trebala da znaš i pre nego što ste pravili porodicu. Pa kako su pravili porodicu kad... Niti su u braku, niti su bilo šta. Pa dobro, pa evo koliko si kontradiktorna. Ti i ja što smo pravili Dunju, nismo se venčali. Pa dobro, oni već imaju dete 3 mjeseca i nisu u braku. Pa da. Pa dobro, pa šta, ni Jovana, ni... Ti si bila venčana, pa živjeli smo ni... zajedno i evo te pre... Prema što ti zatrudnila. Pa dobro, koliko znamo mi parova koji nisu venčani. Papir uopšte nije bitan. Bitan je taj odnos. Mislim da treba da razgovaraš. Ne. Ja ne pričam o papiru. Da li su oni na papiru zajedno ili ne? Nego odnos njihovo. Kako funkcioniš, kako žive. Ne možeš ti ako... Jesi ja pogrešno razumeo da oni ne žive zajedno ili... Ne, žive zajedno. Žive sve, zajedno. Da, samo nisu venčani. Ali ovo te gas, ono, kad da. Putuje stalno sa društvom, a njih ne vodi. A odgovor na ovo pitanje je da razgovaraš otvoreno sa njim i ovo što si rekla nama, da kažeš njemu i da prosto skreneš pažnju. Jer sad bi trebalo već kad ima dete da su mu prioriteti neke druge stvari. Šta ako volite nekog, ali nije vam fizički atraktivan? Putuje okej. Okay. Skroz. Šta god te radi. Kako to misliš? Pa... Radite nešto drugo, ima neka druga hemija. To da, možda ga samo voli kao brat. Meni to palo na pamet. Što? Što vam voli? Da li se počastite uvredama i psovkama, Dušan i ti, kad se onako malo i jače posuđe? Gde se ne počastimo? Ne, Dušan. Ko se ne počastimo? Mi smo savršeni par. Ne, mi se nikada ne. Ne. Ne pljujemo, ne svađamo. Imamo najsavršenije dete. Samo se volimo, padamo zagrlje jedno u drugo. Ja to, otvorim vrata, ona se zaleti, skoči na mene. Rečima da osetim kad on uđe na ova vrata, meni ovako žmarci i leptirići iskaču valjamo se po krevetu. Ja iz torbe odmah vadim 2 karte za Bora Boru. Prosto je savršen i sve ono što sam nikada želela. Gde se ne svađamo? Sestra slatka. Gde se ne počastimo? Pa vidi. Te psovke, ja ne znam da li tu ima neko da ponovi ono. E, ali svađaju se i ovi u komšiluku. Da li vredi boriti se za vezu iako se stalno dešavaju nesporazumi? To je naporna veza. Mnogo rastegljivo. Pa šta znači nesporazumi? Takve veze su obično i toksične. Dešavaju? Pa zavisi od nesporazuma. Pa ako se stalno dešavaju, zamisli stalno moraš da se objašnjavaš sa nekim šta sam mislila, šta je on shvatio, šta ovo, šta ono. I zamisli tako na dnevnom nivou svaki dan. Ajde, to je nama svakodnevnica. Šta pričaš ti? Svakodnevnica. Da se ti i ja ne shvatamo. Ma ne lupete me i ti gluposti. E, ovo je samo znak da se mnogo volim. Da, to bi bilo to, ljudi.